Ćao svima, krećemo novi serijal na mom kanalu koji će da se zove Napusti internet, kao što ste već vidjeli naslov. E sad, o čemu će ovo da se radi? Znači, moramo se vratimo na sam početak srpskih tutoriala. Dakle, ko je najverniji gledalac ovde? Seća se da smo pre imali onaj album Biseri i da sam tu stavljao one neke provale ljudi. I ja sam još tada dobio ideju, jednostavno napravim video formu toga. Ali, u tom trenutku, jeli, snimao sam sa web kamerom ili telefonom, nisam imao rasvetu, nisam imao dobar mikrofon. I jednostavno rekao sam, ajde, nema veze, sačekaj će ovaj serijal kada bude bilo, kada budem imao neku normalniju opremu. I zaboravio sam totalno na ovo. I pre neki dan sam ušao u ide.txt i naišao na ovo i rekao, ajde, što da ne, da započnemo sada kad već imam sve. Jedino što sam još želao od opreme je da imamo green screen, znači pa da možemo neke efekte itd. Ali nema veze, možda bolja ideja, ukoliko uspe ovaj serijal, da napravimo neku pozadinu, pa, ali o tom potom, to je već sve, jeli, razmišljanje previše unaprijed. Ajde da se držimo sadašnjosti. Dakle, o čemu će se radi? Znači, jednostavno, kao što ime kaže, napusti internet. Znači, kada god vidite neku sliku, video, komentar, poruku, šta god, ono da vas natera, onako da se ovako uhvatite, onako za čelo i kažete, jao Bože, napusti internet. E, znači, to ćemo, znači, takve slike ćemo da radimo. Otprilike bit će u nekom formatu možda slično kao što je equals 3, znači tako nešto, ali ne baš, ali tako nešto. Znam da će me optuživati da ga kopiram, ali boli me k***ac. Dobro, idemo dalje. Kako ćemo mi ovo da radimo? Znači, ja verovatno neću moći da nalazim dobre stvari sam, tako da će mi trebati vaša pomoć. Tako da, odmah već možete da stavite, znači, za prvu epizodu vaše neke slike video, znači ne vaše, nego što ste naišli. Imat ćete dole formu, ja ću da stavim, i onda, jeli, u sljedećem, znači ja ću pogledam to, ono što bude smešno, zanimljivo itd. Ja ću da, jeli, stavim u taj klip i kazat ću, evo, Pera Perić nam je poslao ovaj screenshot, ili Petar Petrović nam je poslao ovaj video, i mi onda ćemo to pogledamo i da prokomentarišemo i eventualno nešto da naučimo. Dakle, ukoliko je neka provala vezana za računare, telefone itd., znači možemo onda odmah da se ispravimo i da se zezamo, tako da, ako mislim da će biti i informativnog karaktera, to jest edukativnog karaktera, i smećemo se i bit će sve dobro, i učestvujete i vi, učestvujem i ja, i svima lepo. Odmah da kažem samo, znači, svrha nije da nekoga ismevamo, tako da ukoliko neko, znači, tako neku ispalu ima, jeli, i mi to stavimo da se zezamo sa time, znači neće biti njegovo ime vidljivo. Recimo, ako neko stavi ovaj neki status, recimo, na Facebooku, i vi to meni pošaljate, znači ja ću da cenzurišem, recimo, prezime i profilnu sliku da se vidi samo, recimo, ne znam, ime, znači, recimo, Ivan, eto. Tako da, ja mislim da sam sve rekao što sam želeo da kažem. Da, još jednu stvar, znači, koliko će izlaziti ovaj serijal, znači, bit će oko jednom nedeljno. Znači, sad možda će nekada između dve epizode biti 5 dana, nekada 10, ali da kažemo, znači, u proseku oko nedelju dana će biti između dve epizode. Tako da, eto, imate dole, da napišete odmah, to jest ne da napišete, nego da stavite vaše neke smešne slike, klipove, šta god. Znači, bilo šta što je na internetu, ukoliko ono pogledate i kažete, jao Bože, eto, znači, to ćemo mi da radimo. Tako da, to je to.